u toku je ono participativno budžetiranje gde naši sugrađani, predsjednici mesnih zajednica mogu da napišu nešto, da predlože šta bi se radilo u njihovoj sredini. Predlog plana za 2018. Da. Yes. Jeste vi nešto razmišljali predložiti? Yes. Šta? Pisao sam za salu Dom kulture ovde, da se odradi, krov je katastrofa. Bravo. Bravo što ste napisali. Za atarski putevi, znači komplet da se odrade, ako može da se samo buldožer da se da, da koliko toliko da se sanira. Ako može, ako ne može, onda ne znam, vidit ćemo. Šta nedostaje još selu? Vodu, struju, telefon? To sve imamo. Sve imate, kanalizacija? Kanalizaciju nema. Nemate. Dobro, to će doći na red. Sukovo je veliko selo. Jeste. Kako stojite što se tiče dece, ljudi? Pa ima, za sad ima. Za sad ima. Jeste se pomirili s Belopoljcima ili niste? Ja se nisam izvaljao sam. Ma, oni su uvek nečem nezadovoljni. Pa to je njihov problem, to nije naš. Dobro. Hvala mnogo što ste došli ovde. Rekao ste mi ime i prezime na početku. Sad jako dobro. Dobro, ja želim uspeh i ovo što ste pisali za participativno budžetiranje. Sad kad se vraćam, snimit ću krov, proći ću tamo, je li tako? Jeste. Dobro. Evo vam ruk. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Hvala.